Dobrodošli, dragi predškolci. Pozdravljam vas u ime odeljenja prvo 3 i želim vam da se ugodno osjećate i da vam ovaj čas bude lep, zanimljiv i da ga se uvek sećate. Pozdravljamo vaše i naše drage vaspitačice. Znamo da vaša srca sada ubrzano kucaju i da ste malo uplašeni, ali ćete za par meseci shvatiti da je u školi jako lepo i prijatno. Reč prvak je nešto veliko i veoma značajno za nas i naše roditelje. Mi smo sada mnogo zreliji i bogatiji znanjem i iskustvom. Za ovu godinu dana mnogo smo naučili. Naučili smo da čitamo, pišemo, računamo, pevamo, da se družimo. Sve to smo naučili radom i lepim ponašanjem. Naše drugarstvo je čvrsto i jako. Poštujemo se međusobno i pomažemo jedni drugima. Sarađujemo i sa drugim odeljenjima. Vas očekujemo da nam se pridružite 1. septembra i sa vama ćemo biti brojniji, a ujedno i ponosniji. Još jedan veliki pozdrav, pokažemo šta znamo. Ovako je danas počelo druženje preškolaca i prvaka u osnovnoj školi Raška. Tradicionalno svake godine preškolci iz preškolske ustanove Veselo detinjstvo posećuju prvake u osnovnim školama u našem kraju, druže se, a ujedno se upoznaju sa školskim obavezama koje će od 1. septembra, kada sednu u školske klupe, morati da ispunjavaju. Preškolska naša ustanova svake godine sarađuje sa osnovnim školama i u Supnju i u Raški. Ove godine smo sa našom grupom došli u Rašku školu, gde smo prijatno iznenađeni ovom učionicom koja prosto je puna topline i nešto sasvim drugačije nego ranijih godina. Ja moram da pohvalim i roditelje i učitelja Zvonka koji nas je toplo dočekao. Prosto taj prelaz između naše radne sobe i školske učionice nismo ni osetili. Inače smo jako lepo dočekani. Preškolci su bili zadovoljni gostoprimstvom koje su im priredili prvaci. Ja nikad nisam bio u školi i ovdje je mnogo lepo. Sviđa mi se učionica, klupe i svi ostali đaci. Mi smo se ovdje lepo družili sa prvacima i recitovali smo. Druženje je nastavljeno uz pesmu i recitacije koje su izvodili i prvaci, ali i njihovi gosti, drugari i preškolci.